Ne yapıyoruz asla John? John da haydi. Kasnije malo je došao sebi. Šta pričaš ti? Ali je bio mako za njom gadu. Ja, brate, moraš da daš malo gas, brate. Prva gas, zadnji točak, brate. Ovo. Brate, eksplodirat ćemo. Strašno. Ovo je strašno što mi radimo. Stvarno strašno. Ne, ja sad... Nemam, brate. U stvari, mene niko ne zanima sem tebe. Boki. Pa šta ti to kao ne znaš, brate, šta? Kako da ne, Smirela, bre. Alo. Ne lupajte, molim te. Evo, pitaj mogu, brate, možu. Da, da. A šalim si. Ti znaš da ja tebe volim, brate, ti to znaš, brate. I ti mene voliš, brate, razumeš? Ovo, jel, to je neki kretenski način, brate. Naravno. Osvađamo se, brate, pa se onda ljubimo, brate. Ako ti što znači. Pa da. Ja sam rekao, brate, znači, svuda mogu, brate, da pođem, ali kod Sofije se uvek vraća. Lesi se uvek vraća kuće. Uvek. A znaš ti za da mene zovu Lesi? Ne. Ne znaš? Ne. Ali se ne vraćam kući. Znaš zašto? Stano ne znam. Ne znam. Pa zovu me Lesi, ali se ne vraćam kući. A ti nisi normal. A ti, bre, nisi čovjek normal. Znači, molim vas, jedan konzilijum ovdje, neke... O, Sofija. Ja je kažem da me zovu Lesi, ali se ne vraćam kući, brate. Ona ne veruje, brate. Ali kad bude, brate, znači, videla zašto me zovu Lesi. Ne bih da ulazim u detalje, zaista. Ja sam glupa i plava, poluplava. Nisi. Poluplava. Ali dobro ti je ovako, stavi majke. Kad sam skoro plava liče mamu, a inače mi je boja kose koja je njeđa. Ne, meni se ovo sviđa. Boki joj opalio svoje šarmerske moći. Šta sam opalio, brate? Znači, nešto ti koliko ja, brate... Opalio ili opalio? Gde ćeš sad, brate? Ajde na drugu garnituru, da mi ne pozli od tvojih šlagera. Preo sam se, samo trebaš da mi posne. Mogao si još malo Fante natočio, dec, Fante i zdravo. Imam ja tamo u rehabu, daću ti. Pa, brate. Daj još jednu rundu za braću. Ja sam, brate, pitao, jel hoćete, brate, znači, donesem sve, brate. Ma ne sve, još po jednu čašicu. Još po jednu. Donijeću sve, pa ću sipam. A Bokiša jebe mu miša. A što je? Ne mogu ustati, da ne bi ustao sad. O čemu se radi? A? Šta? Dok je mir. Ne zanima me, druže, ja sam zauzet da druge žene gledam kako se guze. Idi, donesi mi, bok te, Fante malo i budi živ i zdrav.